proročanstvo starca Gavrila iz manastira Bošnjani. Srbiju će rasparčati na delove, odcepit će i Vojvodinu i Kosovo, i Sandžak i Crna Gora će delom Albanije biti. Daće se njenom narodu na korišćenje. Naši neće tamo smeti ni živeti. Tamo će naše svetinje rušiti, a svet će ih podržavati. Isti oni koji su nas i bombardovali. Više se neće iz Beograda zemljom upravljati, već će se posebno svaka odcepljena jedinica imati svoje centre za sve. Spas u opštem pokajanju i povratku Srba Bogu. Posle velikog svetskog sukoba Srbi će uz pomoć Rusije vratiti Kosovo, govorio je monah. Njoj ćerko vidi mesec, krvav ćerko nebo se otvorilo, crveni barjaci sa neba kreću na Kosovo, krvavi barjaci ćerko, ponovo će rat za Kosovo da se bije. Kaže, oni na pravoslavlje udarili, doći će da zavlada taj njen polumesec, ćerko moje misle da zgaze pravoslavlje. Kad se budu osmelili, Bog im neće dati. Vidim, ćerko, da oni donose odluku da nam zemlju rasparčuju i da nam Kosovo uzmu. Moraju se skloniti svetinje iz naših crkava. Tako su i naše mudre vladike Čarnojeviće radili. Svetinje su nosili sa mesta na mesto da ne bi njih Agarijani poduzeli. Vidim kuće na Kosovu gore, vidim narod beži, padaju, bijaju Albance i Srbe. Vidim, ćerko, naše krstove ruše na crkve, ja velim, kako oče ruše, ko će se na crkvu popeti, visoka, ako padne. Vidim, ćerko, popeo se na crkvu i krst ruši. Uzet će nam Vojvodinu, prodavat će ravnice, tako kad više Beograd ne bude prestonica, onda će svak za sebe posebno živeti, svaka posebno. Tada će se sve tuđini pitati, oni su to i zamislili, ali narod će se pobuniti. Tada će u zemlji biti gladi, muke, bolesti će neke harati, umiraće narod takvom brzinom da neće stići sveštenici da ga sahranjuju. Ljudi će se razrediti u selima pogotovo. Imaće da pešače jedan do drugog, da se nađu i ispričaju. I vode zdrave za piće neće imati, samo u planinama i brdima. Tući će se ljudi na izvorima za red, za vodu. Iz gradova će ljudi bežati i to u kolonama, neće imati od čega živeti, posla neće biti, fabrike neće raditi, a dugove državi neće imati od čega namiriti. Neće ljudi ni hleb imati čime da kupe, a porezi će biti sve što imaju. No Albanci neće stati, oni mirovati neće, granicu će stalno pomerati, strani vladari će ih sve parama podržavati, a oni će Srbina sa svoje zemlje istirati. Pritisnuće ga nevoljama i tamo narod srpski neće imati nikakva prava. Živeće u strahu, samo će im dati šaku zemlje da tamo žive, a i tu naš narod nikakva prava imati neće. Sve će oni to pitati. Zamerit će se i sa Grčkom i sa Makedonijom, granice će pomeriti. Nemir će se proširiti na sve druge susedne države, a one će morati da ih slušaju, jer su njene članice bit će ucenjene. Srbino tamo slobode neće biti, sve dok Rusija ne postane carevina. Molite se svi Bogu da do toga što pre dođe, da će Srbima svanuti. Tada će se pravoslavni udružiti, konačno će shvatiti da su zajedno jači. I onda će braniti svoje. A muslimani? Oni se već popisuju i svi se za isto bore. Stalno se dogovaraju kako da zagospodare, a i papa će to isto da uradi. Više se neće iz Beograda zemljom upravljati, već će se posebno svaka odcepljena jedinica imati svoje centre za sve. Zato, deco, nemojte verovati ni strankama, ni političarima da će neko dobro ni napretka doneti, niti bilo čijim obećanjima, to su laži. Blagoslov Srbiji može samo s neba sići i to opet molitvama Majke Božje i svetih Nemanjića sa svima svetima. Sveti Sava plače pred Bogom, čuli ste nebeski liturgiju, pa se podučite. Zato od neba samo pomoć očekujemo i polažemo nadu u Boga, a ne u ljude. Velike sile ratovaće nad našom zemljom i naš narod neće za to vreme postradati.
I za to vrijeme će se naš narod naglo iz tuđih zemalja vraćati u našu zemlju. Zbog nekih kartica će se vraćati, da li zbog ovih čipova iz ovih novih kartica, i Tarabić je nešto slično rekao. Albanija će pola vodom potonuti, vratit će nam našu teritoriju. To šta će voditi kući brodovima preko mora i okeana, to neka oni sami vide. Oni koji su im običali brda i dolove, ti neka izbrinjavaju. Prestonica Srbije biće Kruševac. Biće tada i veliko otpadništvo. Kogod ne bude primao srcem veru pravoslavnu, poverovaće raznim obmanama i verovaće lopovima i lažovima, verovaće lažnim obećanjima stranih vladara, a toga ništa imati neće. Mnogi će tražiti svoje ognjište, ali neće moći od korova da prepoznaju koje je njihovo dvorište bilo i imanje. Blagodat onima koji su naučili skromno da žive, oni koji su naučili u raskoši, neće moći lako nemaštinu ni glada prihvate. Ništa im njihove pare neće pomoći. Tada, kad sve to bude dešavalo, čuvajte semena svega, žitarica, povrća, da imate šta posejati, jer neće imati gde da se kupi seme ko ovo sad, pa da imate da posejete da se prehranite. Mnogo vladika, sveštenika i teologa u zadnje vreme neće se rukovoditi po Božjem rasuđivanju. Onim što je za narod korisno, već po čulnom, telesnom zastraniće, a i po nagovoru ljudi ugađaće im. Biće tu i političara i drugih sa kojima će oni prijateljstva graditi. Neće rasuđivati po poukama svetih otaca. Vidio sam Beograd sve u sivilu i bedi. On nema više blagoslova da bude prestonica. Zbog mita, korupcije, bezakonja, sekti i nemorala. Na vlasti sede ljudi ogrezli u kriminal i bezakonje. U Beogradu naroda mnogo u nemoralu živi. Silni se rasipaju u raskoši vilama, voze skupa auta, a sirotinja ni hleba nema deci da kupi da ih hrani. Zlo i naopako, veliku će nevolju navući i gnev Božji što tako nepravdu tvore. Zbog toga će Beograd stradati. Starac nije rekao precizno kako, da li od zemljotresa, neki prirodne kataklizme ili od bombardovanja. Rekao je da vidi kolone ljudi iz Beograda. Mnogima će Bog projaviti da treba uz njega da pobegnu, da se spasu. Gospod će se smilovati radi molitvi i svetinja. Treba sada arhive i knjige na vreme iz njega skloniti, da se ne bi za večno zagubili. I više on prestonica neće biti, jer on je sad izgubio blagoslov da bude prestonica. O Americi. Ameriku, taj Vavilon Gospod će mukom pritisnuti, njeni će gradovi u vodu padati. Od nje je sve zlo poteklo, prvi nemoral, prvi loš film, prvo loše učenje dece, pa čak i sad misle i čipove da postave da nama vladaju ko sa životinjama. Da nam komanduje gde ćemo ići i šta ćemo raditi. Stavljaju sebe u ulogu Boga, ne znaju da Bog rukovodi koracima i glavom čoveka. Bog im neće dati da gospodare, pre će svoju smrt u propast gledati. Gradovi će mnogi potonuti. Vidim i provalije kako se otvaraju. Nestaće sa lica zemlje taj Vavilon i svo to leglo bez zakonja.